Спрам изчевшење урядових податков, у обштини Вербас на 10 вибератских место гласали 45,73 од 100 гласаче, односно 895 за вкупно 1957 гражданов, кои уписани до окремного вибератского списку. Највеќе гласи достала листина число 4 Руска будучност, 262 гласи, за њу листина число 5 листина штебодних кандидатов за 208 гласи, трета по шоре листина число 1 Рустанци вједно за 199 гласами, а за њу листина число 2 Буц и остат Зруснаг Олена Папуга, кој употримали 120 гласаче. Листина 7 Млади мају першенство достала 43 гласи, а листина 6 и Миру Снаци Рускинји 40 гласи. Најменји гласи достала листина число 3 за Руснацов Желјко Ковач, кој употримало 18 гласаче.